im Burki. Gdje si bila, šta ima? Evo me, Burki u Njemačku. Šta radiš? Odmah. Šta radiš? Odmah, normalno. Na. Pozdrav ekipa moja dobra, poštena, kako ste mi ovog dana, nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa, napravili smo pauzu, nalazimo se tu na A9, idemo lagano prema Nimbergu i Vicburgu. Ne mogu sad, uglavnom, tražili ste malo da snimam vožnju, pošto nam je pauza istekla, Raja moja dobra, imamo dogore 3 sata i 13 minuta, a mi imamo vožnje još 3 sata i 14 minuta. Znači, nećemo cicat u minutu, stat ćemo negdje prije na neki parking. Znači, gledat ćemo 2,5 sata, 2 sata i 40 minuta da zaustavimo naše vozilo. Trenutna temperatura je 15 stepeni i 3 sata i 15 minuta. Eto, sve sam vam rekao, možemo lagano krenuti. Ako vas interesuje što vozimo, vozimo papir iz Italije. Idemo gore prema Vicburgu. Lagano. Pošto nam je ovdje brdo, moramo gas tisnuti. Nećemo se još vama postojavati ovu traku jer idemo 40 km na sat, ostat ćemo u ovoj traci ovdje. Ima vamo kolega koji možda idu brže, a mi, evo vidite, 43, 44, 45, zato što je uzbrdica. Ali dobro je ovo, su napravili ove trake pomoćne. Ja, prstizati. A ja sad se meni balavljamo.
ajmo zvat Dajđu da već vidite ništa ono. Ajmo zvat mi Dajđu da vidimo šta nam je s Dajđom, kako je, dobro. Samo da ga nađem ovdje sad da ga nafatam. Evo ga. Burki. Gdje si bila, šta ima? Evo me, Burki, u Njemačku. Šta radiš? Odmara. Šta radiš? Odmara, malo. Odmara. Kakav odmor? No, odmara. Kakav odmor 3 sata, brate moj? Ima toliko. A? A šta si to vozio? Evo, brate, jesi mi se zgadlovo na veći. Jesi to vozio noćno, brate moj? A? Jesam, Burki. A šta je reći? Jesam, Burki. A šta je reći? Ma nemam pojma, zamijeni mi sinoć prikolici, posla na vamo i eto ti. Ja, pa hajde, šta ćeš polako, lagano. Samo laganice, ja brate, na ovom poslu, mislio sam salami, kasnije zvate. Zašto? Da ti kažem, onaj, sinoć sam vozio kroz maglu, jo, brate, ja havarije vamo gdje sam išao. Ja. Bože, sad ću. Slušaj, prije. I vidim ljud. Slušaj. Reci, brate. Snimam razgovor, da znaš, samo. Snimam video, brate, interesuje Raju, interesuje Raju, gdje si, šta si, kako si, kako ti ide, pa da znaš samo. E, haj sad nastavi pričat, brate moj. E sad, brate, mene interesuje, znači, ako možeš da mi kažeš. Ja sam vozio, vozili smo jednu kolonu jedno vrijeme, šta ja znam, neki, možda pol sata, 40 minuta. Ja. Vozili smo svi usporeno ono, i upalili su 4 migavce, baš ono bila gusta magla. Ja. Znaš? Ja. E, posle toga onda ono je magla malo kotanja, onda ono, svak gaz koliko može. Ja. Međutim, pratim Raju, puno brže ide od mene, ja sam išao 82, nisam smio više. Ja. Razumiješ? E, kada, sad pitan tebe, da li ima neka kvaka, ćemo ovi drugi, ćemo ovi magnenki da se može uraditi? Nema ništa. Pa da možeš ići brže. Pa nema šta, šta će ići brže, pa tu. Ne trebaš ti ići brže ti, šta će ići brže, brate moj. Magla je, brate, ako se ne vidi, nemoj ići brže, brate, znaš. Bo, ja nisam htio, brate, ono, na pravcu je baš pravac, ja ako upatim se kamiona da ispredare tuže. Jesi ti, gdje zakasnio, jara? Nisam, brate, sve noćno na vrijeme, hvala, Bogu, je. Pa prst tu, samo kome se žuri, jesam te rekao. Jesam ti rekao ja kome se žuri, samo ne gasam. Ima, tako je, brate, moj. Gleda, ima 3 trake, brate, volj mu da prestiže. Dominije volje, ako će, jel? Pa jel tako, jel? 100%. Staviš, bolan, 86, rekao sam ti, bolan i prst u oba. A 100%, brate. I eto, aj sad ti reci. Pozdravi Raju, brate, i reci im kako ti je, kako se snašao, jel ti dobro, pošto oni svi pitaju za tebe, ja moram snimit video, brate moj. Ma vrže, Burke, pozdrav ekipa sva, moja dobra, evo ovako, znači, ja kao početnik imam neki banalni grešaka, gdje mi je naš Iko, naravno su vjerco, gdje su greške i kako su. Ali eto, šta je tu je, čovjek je tek počeo i uči ih, nauči će. Dobro sam se uklopio, hvala Kiki pa me naučio. Ne znam što da vam kažem. Ako mogu rekat piva, počet s njima pa ćete vidjeti sve. Eto čuste. Pozdrav za svu ekipu. To, brate, samo miške, samo pozitiva, e. To, sam jede. Ono, nisam turbo. Nadam se da ste čuli nešto mi trokira, brate, zovem te na broj, ne znam šta je ovo. Znači, brate, sve u svemu je dobro, ide dobro, jel, guraš, lagano. Ma ide, hvala Bogu, zadovoljan sam, eto, sinoć i prikolicu raskačio zajedno sa onim momkom. A ja sam Audin, onaj Itajeva. Ato. Raskačilo nas dvojica prikolicu i zakačili opet,
A rekao, ako gdje zapijemo, zvaćemo Kiku, onda na dan stane kad da vidim, rekao, šta ću za mjetu u Luksemburgu, nam je on uzme. Ja. Kaže on, mene uzma se online mjeta, kaže, prozovi tu Amera, nek ti objasni. Ja. Ja tebe nazvao, vjerovatno i ti spavu, sinuć, naradio se, pa... Pa jesam, rano sam ja legao, brate, oko 9 sati sam ja legao, ne znam kad si me zvao, ja. Stvar, nisam oko 9, pa ne, oko 10 sam zaspao, brate moj. Da, negdje oko pola, 10 ja sam te zvao, nisam, onaj. Pa tu sam ja negdje legao spava, brate moj, oko 10-ke, ja. Rekao, ajde vidim s tobom kako se uzima ta vinjeta, jednostavno ti govoriš, nazovima, te u ne kupi i pravu si. Pošalješ poruku i šta ćeš, brate moj, šta se skira? Jel ti ona kupa, jesi? Jest. Nazvo je ja. Rekao, ma ta, trebam vinjeta za Luksemburg. Ja. A joj, a dobro, a koliko je sam sati? Rekao, 10-15, kako je nešto bilo. Ja. Kaže ona mene, pa radi 2 sata moram uzeti vinjetu za čitav dan, rekao, nije problem, ja parkiram kamion, ja neću već raspi sa robom tamo. Aj, dobro, nije problem, evo sad ću ti uplatit. Probudio si ženu, bola, što radiš, ja? Ali je, što radiš, kad brate, za 2 minute ljudi poruka, ono, na Viber, znaš. Šta ću ja sad, ja sad ovo moram, jer ne, ja moram ovo sad rezati, jer ne smijem ovo puštat u eter, jer ne. Što? To te vriga, ba. Tu i siša. E, ja vezi, hajde, polako, ništa, eto, lagano, brate moj, hvala ti, eto, što se javio. Odmara, eto, pa se čujemo, brate, vidimo. Ajde, burke moje, ja ću evo još malo da ospavam, još jedan sa hate, pa ovdje da gledamo na ovaj referentni broj, a večeras neko u 7:30 onaj. Isto va. Danas ću odmarat, 11 sati, pa onaj, teko, pošto ova firma radi 24 sati, tek ću onaj 8 onaj, otišamo ja, da predam ja. Ovaj referentni broj. Ja šta, 11 kaj danas. Ja odmori, pa odmori. Kad god može 11, kad pravi 11, brate, razumiješ? Ma ja, upravo tako, jer eto onaj, to mi je rekao Stanik onaj. Možda ćeš kaži, ti kada... prijeći, možda ćeš prijeći u Dansku, možda ćeš samo istovariti parkirati kamion, da opet pravi pauzu, razumiješ da možeš sutra ujutru ići dalje. A, pa eto, burke. Ma ništa ja, ba, meni će odgovarati kako god bude, ja molim Boga, reće mi onaj, Ado, kaže, ovi ovdje nisu nešto kožu, ti pođeš sa referentnim brojem, kad znaš čekat po 2-3 dana. Znaš? Ma polako, javno. Ma ja. Ma meni odgovara da hoćemo 1-3 dana ostaviti ovdje, sam pomjerim kamion za 5 cenata da mogu ono, kako se zove, da sa arbajtima mogu poklopiti, razumiješ? Ma ništa ga ne pomjera, grote moje, ne mogu ga pomjerati da ko nikom ne smetaš, razumiješ, čekate na pauzu. Ništa ne pomiraj kamion. Pa, neću sad, neću da ga ne pomiraju, nema para, ali kažem kad budem parkirao na rampu, on kaže na rampu dođe iz parkira, će 3 dana čekao on dok su ga natovarili. Pa čekaj ti, brate, na rampi, ja na ne bolite, briga je. Upravo tako. A ja, ništa, lagano, hajde odmara, hajde pa čujemo. Ajde, burke moj, čujemo se, ajde. Eto ekipa moja dobra, čuli ste cijeli razgovor, izvinjavam se našoj kolegici Mateji, ako je šta bilo nezgodno, ali nije ništa nezgodno, šta će. Onaj, to je inače naša dispečerica, ovom prilikom je pozdravljamo. I eto, šta više, evo, šta da vam kažem, evo, znači, tražili ste malo vožnje, evo, vidite, vožnja na autoputu, ja inače ne volim snimat po autoputu, zato što je dosadno, monotono, bolje da smo na nacionalu negdje, ali Njemačka je taka, sva je pod autoputima, jedino, ako trebate u neko selo da odijete, onda imate nacionala, a ovako, od grada do grada, sve autoput. Eto, ništa ljudi moji,
što ste tražili, to ste dobili. Hvala vam što ste odgledali ovaj video. Ne zaboravite, ekipa, da se pretplatite na kanal. Ako to već niste odradili, opalite taj like štocem, ljudi moji, nemojte samo razbiti telefon ili laptop, nego ja to samo nekom kažem, pricite like i pretplatite se, to vama. Ništa vas ne košta, ljudi moji, a meni mnogo znači. I eto, na kraju komentarište video i želim vam ugodan ostatak ovog predivnog dana u Njemačkoj. Nadam se da je i kod vas lijepo vrijeme, da možete izaći napolje malo prošetati, jer dosta je zime bilo. Mi se, ekipa, vidimo u drugom videu. Ćao i veliki pozdrav od mene.